Ovdje imam kilogram jagoda i preručit ću ih u jednu šerpu. I jagode ću preliti sa vodom. Jagode ću sada ostaviti da odstoji u ovoj vodi ovako 20 minuta. Nakon 20 minuta stajanja opraću jagode pod mlazom čiste vode. Sada ću očistiti jagode. Listove od jagoda ću sačuvati i osušiti, a jagodu stavljam u šerpu i tako ću odraditi sve jagode. Očišćene jagode ređam u teglu. Zatim u teglu ću sipati po 2 supene kašike šećera. Sada će mi trebati proključala voda. Voda je proključala i sipam je u tegle preko jagoda. Teglu ću zatvoriti sa čistim i novim poklopcima. Sada ću pripremiti šerpu za pasterizaciju. Na dno ću staviti krpu i unutra staviti teglu. Zatim ću u šerpu sipati toplu vodu. Vodu sipajte do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu i kuvajte 15 minuta. I nakon 15 minuta pasterizacije, tegle ću ostaviti da se postepeno ohlade u ovoj vodi i onda ih nosim na tamno i hladno mesto do upotrebe. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, u jednu činiju sipat ću vodu. Zatim ću iscediti sok od jednog limuna. Zatim ću sok od limuna sipati u vodu. I zatim ću 2 kg opranih jabuka očistiti, preseći na pola i očistiti središnji deo. I tako ću odraditi sve jabuke. I zatim ću jabuku iseckati na manje komadiće. I ovako iseckane jabuke stavljam u činiju sa vodom i limunovim sokom. I ovako iseckane jabuke izvadit ću sa rupičastom kašikom i stavljati u teglu. I ovako ćemo napuniti sve tegle. Sada ću sipati po jednu kašiku šećera u svaku teglu.
i zatim ću napuniti tegle sa vodom. I na kraju tegle zatvaramo sa čistim i novim poklopcima. Sada ćemo pripremiti tegle za pasterizaciju. U jednu šerpu na dno stavit ću krpu i poređati unutra tegle. I sipat ćemo vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet. Uključujem šporet i od momenta kada voda proključa, pasterizovat ću 20 minuta. I pasterizacija je završena i sad ćemo izvaditi tegle. I tegle ostavite da se postepeno ohlade i onda ih nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ovdje imam kilogram jagoda i prvo što ću raditi, preručit ću ih u šerpu. U šerpu ću sipati vodu da prekrije jagode. I jagode ću ostaviti da odstoje ovako 20 minuta u vodi. Jagode su odstojale 20 minuta u hladnoj vodi i sada idem dodatno da ih operem pod mlaznom vode. Jagode sam oprala i sada ću očistiti od listića, ali njih neću bacati, nego ću ih sačuvati. I jagode stavljam u šerpu. Peteljke ću ostaviti da se osuše i iskoristit ću ih za čaj. Idemo dalje sa receptom. Zatim ću jagode posuti sa šećerom. Na kilogram jagoda ide kilogram šećera. To je osnovno pravilo. Vi koliko jagoda stavljate, toliko kilograma šećera. Znači razmjera je 1:1. Ostavit ću malo šećera da na kraju zatvorimo tegle sa njima. Sada ću jagode malo promešati. Uradit ću to sasvim polako da ne bi izgnječila jagode. Šerpu ću prekriti sa krpom i ostavit ću ovako jagode da odstoje par sati dok ne puste svoj sok i dok se šećer ne istopi. I evo nakon par sati kako izgledaju jagode, pustile su svoj sok, šećer se istopio i sada ćemo sve ovo sipati u tegle. Pripremila sam tegle i sada ćemo sipati jagode unutra. Dopunit ćemo tegle sa sirupom. I na kraju ću odozgo posuti 2 kašike šećera. Obrisat ću vrhove tegle da se lepo poklopci zatvore i čvrsto ćemo zatvoriti tegle sa novim i čistim poklopcima. I ovako pripremljene jagode nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Možete koristiti za pripremu raznih kolača, torti, kremova, preliv za sladoled ili da napravite sok i da se zasladite. Pa ako vam se dopada ovaj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!